krišku izgorelog hleba. Bacit ću to. Šta? Ne. Jedi. Zašto mi to radiš? U redu, morat ću da jedem. Kako je gadno. Fuj. Pazi kako jedeš. Nisam ja kriva, to je ugalj. Nemoguće ga je jesti. Dobro je. Pojela sam sve. Stvarno si sve pojela? Da, sad ti. Pa, meni nije teško. Iskreno, ovo nije najlepši sendvič u mom životu, ali probat ću. Teško ga je ugristi. Nije loše, čak sam iznenađena. Treba mi salveta. To je to, može se baciti. Ali to su pare. Daj meni, molim te. Dajte mi bar malo para. Kako si dosadna. Da, bogata sam. Sendvič je ipak bio ukusan. Završila sam. Već sam skupila za kuću. A joj, s kim se ja družim?